Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o prikazu zavisnosti među veličinama. Dakle, u praktičnom životu jako često se javlja da postoje neke veličine koje su međusobno zavisne. Dakle, imate jednu stvar koja zavisi od druge. Mi ćemo na ovom času učiti kako mi možemo tu zavisnost, odnosno njihovu povezanost, grafički da predstavljamo ili da čitamo podatke koje nam neko drugi predstavi grafičkim putem. Ajmo da navedemo nekoliko praktičnih primjera. Recimo, ako imamo određenu količinu novca i želimo da kupimo određenu količinu jabuka, te dve veličine su uzajamno povezane, one su zavisne. Na osnovu toga koliko imamo novca i kolika je cena jabuka, znamo koliko možemo da kupimo kilograma. Ako imamo više para, moći ćemo da kupimo više jabuka. Također, i ako radimo neki posao, za taj posao će nam biti potrebni izvesni radnici i u zavisnosti od toga koliko imamo radnika možemo da vidimo kako će se taj posao odvijati. Dakle, najverovatnije ako imamo više radnika, taj posao ćemo završiti brže. Ima puno primjera i konkretno koji mogu da se primene na matematiku. Recimo, u ovoj lekciji smo dali primjere vezane za geometriju. Recimo, ako imate kvadrat i njegovu stranicu, na osnovu te stranice kvadrata možete da nađete površinu kvadrata. Dakle, dužina stranice kvadrata i površina kvadrata su dve neke veličine koje su međusobno povezane. Također, i recimo ako vozimo bicikl, u zavisnosti od toga koliko sati vozimo taj bicikl, će zavisiti koliko ćemo ukupno preći dužinu puta. Dakle, što duže budemo vozili bicikl, to ćemo veću dužinu puta preći. Ono što je glavno u ovoj lekciji je da kad imamo mi neke dve veličine koje su zavisne, mi možemo grafički da ih predstavimo. Dakle, kad imamo neki grafik, imamo neke veličine, te veličine možemo da predstavimo u koordinatnom sistemu. Tim veličinama možemo da pridružimo tačke u koordinatnom sistemu, a kad nađemo skup svih tih tačaka, odnosno sve te tačke će nama činiti taj grafik zavisnosti te dve veličine u tom koordinatnom sistemu. Dakle, još jednom, te veličine koje su zavisne, predstavimo ih tačkama u koordinatnom sistemu, povežemo sve te tačke, to je taj skup tačaka, i dobijemo grafik koji nam pokazuje kako su te dve veličine zavisne, na osnovu čega itd. Ajmo da uradimo jedan praktičan primjer. Recimo, u ovom primjeru nam je dat jednakokraki trougao stranice A. Dakle, imamo trougao koji ima sve tri stranice A i ima obim O. Dakle, ovdje imamo dve povezane zavisne veličine, imamo veličinu A i veličinu O. E sad, na osnovu podataka koji su nam dati u tabeli, potrebno je da nacrtamo grafik zavisnosti između tih veličina, dakle stranice A i obima O. Kako to možemo da uradimo? Pa kada bacimo pogled na ovaj naš koordinatni sistem, mi ćemo ovim našim zavisnim veličinama dodeljivati koordinate. Dakle, ovoj zavisnoj veličini A, stranica trougla, možemo da dodelimo ovu koordinatnu osu x, a obimu trougla možemo da dodelimo koordinatnu osu y, stavit ćemo da je ovdje O. I sada ucrtavamo te tačke, znači ovdje imamo da ako nam je stranica trougla dužine 1, to je ovdje, onda će obim biti dužine 3. Dakle, po ovoj koordinati A je 1, a po koordinati O je 3, dakle to je ova tačka ovdje. Sad, što se tiče ove druge kolone, ovdje nam je ovaj broj nepoznat, ali mi možemo da ga nađemo tako što znamo da je po formuli obim trougla jednak 3 puta a. Dakle, ovdje nam je nepoznato koliko je to a, mi ćemo to a dobiti tako što obim podelimo sa 3. Drugim rečima, u ovom slučaju nam je obim dat da je 6, mi dobijamo ovu vrednost za a tako što 6 podelimo sa 3, odnosno a će biti jednako 2. Dakle, kada nam je a jednako 2, onda će obim biti jednak 6. Dakle, povežemo te dve vrednosti ovako i spojimo. Presek će biti ova tačka. Možemo i ovdje da popunimo tabelu. E sad, šta se dešava kad je stranica trougla dužine 0,5? Koliki je onda obim? Dakle, imamo da je obim jednak 3 puta a, a kada nam je a 0,5, dakle obim će biti 3 puta 0,5, obim će biti jednak 1,5. 0,5 to je na polovini između 0 i 1, to je recimo ovdje, a obim će biti 1,5, to je znači 1,5. Dakle, ta tačka će biti ovdje.
Ovdje ćemo da nacrtamo 1.5 vrednost. Šta se dešava ako nam je obim 5, kolika je onda stranica trougla? Pa mi dobijamo stranicu trougla tako što obim podelimo sa 3. Dakle, a će biti jednako 5 podeljeno sa 3, odnosno a će biti jednako 5 trećine. To možemo da napišemo i kao jedno celo i 2 trećine. Dakle, uzmemo jedno celo, 2 trećine dobijamo tako što podelimo ovaj podeok između 1 i 2 na 3 dela, pa uzmemo ovaj drugi deo. I dakle, ovde imamo jedno celo i 2 trećine. Zapisat ćemo ga i ovde i to povezujemo sa peticom. Dakle, to je negde ovako ovde. To je ta tačka tu. Onda imamo da nam je a jedno celo jedna trećina. Ajmo da nađemo koliki je obim. Dakle, obim nalazimo po formuli o jednako 3 puta a. O je jednako jedno celo jedna trećina je zapravo 4 trećine. Dakle, to će biti 3 puta 4 trećine. Možemo skratimo trojku i trojku. Obim će biti jednak 4. Jedno celo jedna trećina, to je ovde. Malo je ovde sad gust raspored. Ajde, napisat ću ovako strelicom, jedno celo jedna trećina. Ako je jedno celo jedna trećina, onda bi trebalo da bude obim 4. Obim je 4. I na kraju imamo, ako je stranica 7 četvrtine, koliki je obim. Dakle, imamo da je obim jednak 3 puta a, odnosno obim jednak 3 puta 7 četvrtine. Obim će biti jednak 21 četvrtini, odnosno obim će biti jednak 5,1 četvrtina. Dakle, ovde nam je a 7 četvrtina. Da li bismo to sad mogli da ucrtamo? Ovde slika je prenatrpana. Dakle, podelimo ovaj podeok između 1 i 2 na 4 dela i uzmemo ovaj treći deo. To bi bilo negde ovde, ne znam baš tačno, baš je slika pretrpana, a gore bi bilo 5,1 četvrtina. Dakle, ovaj podeok između 5 i 6 podelimo na 4 jednaka dela. Dakle, to bi bilo negde ovako ovde. To je ova tačka tu. I sad ono što je jako bitno kod grafika ovako međusobno zavisnih veličina jeste da kad povežete sve te tačke da ćete dobiti pravu liniju. Sad, s obzirom da radim slobodnom rukom, ne znam koliko će mi uspeti, ali vi kada budete radili sa linjerom ili trouglom, treba da vam ispadne prava linija koja pokazuje grafički zavisnost između ove dve veličine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.